Bliži se leto, imajući to u vidu, u Domu kulture već se uveliko pripremaju za programe koji ih očekuju u drugoj polovini godine. Najznačajniji su Pirotsko kulturno leto i Međunarodni folklorni festival. Mi smo najveć u pripremi i za folklorni festival, još malo nam fali da zatvorimo celokupnu konstrukciju kad su u pitanju gosti koji će doći na festivalu. Već smo se dogovorili za dva koncerta zabavne muzike koje će biti ove godine u okviru Pirotskog leta. Imamo još one programe neke koje ćemo imati u okviru Pirotskog leta. Smemo da znamo koje su to koncerti? Za sada ne. Za sada ne, ali bit će interesantno. Jedan od koncerata je jedna od grupa koja će učestvovati je bila pre par godina u Pirotu, a ova druga grupa nije do sada bila, tako da verujem da će biti interesantno. Mogu da vam kažem datumi su 6. juli i 17. avgusta, ali da završimo i papiloški deo pa ćemo reći nešto više o tome. Krilatica ponovo radi bioskop iz kultnog filma Maratonci trče počasni krug, važi i za Pirot. Savremeni 3D bioskop koji smo dobili vratio je publiku u salu. Prošle godine smo imali koliko nekih 20.000 ljudi koji su posetili bioskop. Moramo da budemo prezadovoljni, nezadovoljni. Zaista kad smo, kažem, pre par godina kad smo se nadali da ćemo dobiti digitalni bioskop, znači to je bilo nešto, u to vreme je nešto bilo što smo mi težili. Da kažem, naš san, sada imamo taj 3D bioskop, zaista sve one filmovi koji se puštaju u celom svetu istog trenutka su i kod nas i zaista možemo da budemo zadovoljni mi, a verujem i naši sugrađani koji imaju prilike da prate te filmove. Tu su i ostali programi, koncerti klasične muzike ponedeljkom u okviru koncertne sezone. U hodu će se organizovati i druge manifestacije, a dva termina već su popunjena. Za 18. maj zakazan je koncert folklora i ostalih sekcija Doma kulture, a 25. maja će u Pirotu gostovati stand-up komičar Srđan Dinčić.